U sredu 2. februara biće proglašen dobitnik književne nagrade Beogradski pobednik za roman godine i biće to jedan od 15 romana koji su ušli u uži izbor. Ova književna nagrada dodeljuje se prvi put, a njeno uspostavljanje se u velikom delu javnosti doživljava kao reakcija na Ninovu nagradu, odnosno primedbe koje jedan broj pisaca imao na sastav Ninovog žirija, dovodi se u vezu i sa aktuelnom vlašću, konkretno sa zamenikom gradonačelnika Goranom Vesićem. O novoj nagradi, o kriterijumima, o knjigama razgovaram sa predsednikom žirija i profesorom Filološkog fakulteta Predragom Petrovićem. Dobro večer, profesore. Hvala vam. Hvala što ste ovde. Evo, odmah, pošto postoje brojne podudarnosti i neke posredne veze sa Ninovom nagradom, morat ćemo u tom kontekstu sve vreme da govorimo o ovoj novoj nagradi, o kojoj za sada ne znamo ništa, osim ovoga što sam ja otprilike rekao. Ninovu nagradu već decenijama, odnosno dodeljuje žiri, čiji sastav bira redakcija nedeljnika NIN. Ko je vas birao i ko stoji iza osnivanja nagrade i sastava žirija čiji ste predsednik? Iza ove nagrade stoji Biblioteka grada Beograda. Dakle, Biblioteka grada Beograda i njen upravni odbor i direktorka Jasmina Ninkov inicirali su i osnovali su ovu nagradu i upravni odbor Biblioteke grada Beograda izabrao je članove žirija. Svi članovi žirija su zaista visoko kompetentni. Dakle, bave se književnošću, nemaju neke ili gotovo nikakve veze sa politikom ili sa nekim partijama ili sa nekim strankama. Odmah da razlazimo sve što se čuje. Naprimer, da li ste vi član SNS-a? Naravno da nisam član nijedne stranke. Da li ovo, kažu, to je partijska nagrada? Ne, ja nikada, recimo, lično ne bih pristao da budem u nekom žiriju koji bi odlučivao na osnovu političke ili partijske pripadnosti pisa. To apsolutno ne dolazi u obzir. I članovi žirije su već na početku rekli, mi smo se dogovorili da upravo želimo da neki način relaksiramo možda književnu scenu od prevelikog udela nekakve politike, ideologije, nekakvih partijskih priča. Mi želimo negde da se vratimo onim nekim izvornim, književnim, estetskim vrednostima, da prvenstveno o tome sudimo. Mi smo naravno svesni da književnost nije pod nekim staklenim zvonom. I književnost i tekako ima potrebu, i romani o kojima smo razgovarali, i tekako imaju potrebu da se odrede i prema aktuelnoj stvarnosti, i prema politici, i ideologiji, ali nije to ono što je određujuće za procenu njihove vrednosti. A da li određujuće za uspostavljanje nagrade bio to što jedan broj pisaca imao tamo peticije i tu pobunio se protiv kompetentnosti, recimo žirija Ninove nagrade, jedan od tih pisaca, Gatalica, je bivši dobitnik, kod vas je u izboru povukao je svoj roman i nije on jedini koji ima razgovor. Da li je ta grupa pisaca i to raspoloženje tog dela književne scene prema Ninu zapravo glavni uzrok uspostavljanja vaše nagrade? Ne, ja bih rekao, ne bih rekao da je to glavni razlog, ali se svakako može govoriti o tome da je ova nagrada nastala delom i kao izraz određenog nezadovoljstva. Upravo možda činjenicom da u odlučivanju u nekim drugim nagradima izgleda pretežu neki politički ili ideološki momenti. Ali nije to bio samo glavni razlog. Činjenica je da mnoge književne institucije i kod nas u svetu imaju svoje nagrade. Biblioteka grada Beograda ima dugu tradiciju. To je inače najveća javna pozajmljena biblioteka u Srbiji. Ima potpuni legitimitet da osnuje ovu nagradu i osnovala je inače ne samo ovu nagradu, nego i nagradu Duško Radović. To je važno istaći. To je nagrada koja se dodeljuje za najbolju knjigu iz oblasti dečije književnosti. Pisci, naravno, imaju pravo da bojkotuju, da ne učestvuju. Ja mislim da to nije dobro. Da to nije dobro za književnost. Recimo, u ovom izboru za Beogradskog pobednika neki izdavači, recimo, nama nisu poslali knjige, neki autori nisu poslali knjige, opet neki nisu poslali za Nina. Ja mislim da to nije dobro. U redu, ta polarizacija trenutno možda postoji, ali ja mislim da će se ona u budućnosti prevazići. Ali da postoje, da treba da postoje možda nekakve polemike, sukobi, razgovori, argumentovani, konkretni, kompetentni, ja mislim da je to dobro za književnost. Predsednik Ninovog žirija, Teofil Pančić, je usputno onako rekao da je uspostavljanje Beogradskog pobednika potpuno isto funkcioniše u odnosu na Nin kao hit tweet na Pinku u odnosu na Utisak nedelje. Ne, mislim, to je ovako jedna potpuno, mislim, duhovita, ali potpuno nezasnovana, jel, ovaj pošalica. Ja mislim da takve kritike, recimo, dolaze upravo do onih ljudi koji bi na neki način hteli da monopolizuju književnu scenu, da na njoj zavedu neku vrstu poetičkog jednoumlja, da sebe proglase nekim književnim guruima i da samo oni mogu da odlučuju o tome šta je vredno i šta je dobro. Ja mislim da ova nagrada Beogradski pobednik, u kojoj ja učestvujem, upravo želi da afirmiše različitost, slobodu mišljenja, dijaloga, polemike, argumentovane sukobe. U čemu su razlike, recimo, odnosno na opšte poznatu Ninovu nagradu, pošto u užem izboru, oni već imaju i pobednika, Milenu Marković, u užem izboru jedno ili dva dela su, ili u širem, su bila preklapanje između vas i Ninove nagrade, ostale su različite. Da li su to razlike isključivo u književnom vrednovanju ili su razlike i u drugačijim vrednostnim sistemima za druge stvari?
U najužem izboru koji smo mi napravili je 6 romana i tu postoji samo jedno preklapanje sa najužem izborom za Nina. To je upravo knjiga Deca Milene Marković. I ja smatram da je to svakako jedna od najboljih knjiga koja se kod nas pojavila prošle godine i taj izbor koji je načinio Ninov žiri jeste dobar. To je odlična knjiga. Ja čestitam Mileni Marković. Dakle, vidite, postoji neka tačka slaganja. E sad, što se tiče ostalih knjiga, naravno da se može govoriti o nekom različitom kritičarskom književnom senzibilitetu. U činjenici da smo, recimo, da nismo imali iste knjige, da neki autori nama ili izdavači nisu poslali, njima jesu. Mi smo o nekim knjigama koji su ušli u njihov najuži izbor razgovarali. Recimo o knjizi Pogovor Davida Albaharija. David Albahari je nesumnjiv jedan od naših najboljih autora, međutim, naša procena je bila da ovo nije jedan od njegovih boljih romana. I ako govorimo, recimo, o takvom tipu nekakve lirske ispovedne proze, mi smo dali prednost, recimo, romanu Ota Horvata Noćna projekcija, ili recimo romanu Milice Vučković Smrtonosni ishod atletskih povreda, koja je, recimo, kod nas ostala u najužem izboru. Dakle, mi smo razgovarali i o nekim knjigama o kojima je, ili čak i o većine knjiga o kojima je razgovarao Ninov žiri. Ja mislim da se ove godine možda prvenstveno radi prosto o razlici književnih senzibiliteta. E sad, i ono što smo pitali, da nazovemo tako konkurenciju iz Ninove, koliko vam je bilo, s obzirom na književnu produkciju, ono što ste vi dobili i imali na čitanju, bilo teško, odnosno lako, da suzite izbor? Kako vam izgleda godina? Godine srpskog romana, ja bih rekao, su sve bogatije i bogatije. Godišnje se u Srbiji pojavi negde oko 200 romana i to je također jedan dobar argument zašto je važno da postoje recimo bar dve značajne nagrade. Teško jedan žiri može da sve, da tu ogromnu književnu produkciju da prođe kroz nju. Zato je dobro da imamo recimo i različite mišljenja. Što pitaju ljudi obični, da li vi zaista sve to pročitate? Pa, ja zaista to pročitam, ali pazite o čemu se to radi. To je, recimo, u našem slučaju bilo 160 romana, više od 160 romana, ali nije to da mi sad dobijemo 160 romana, kad bi ja sam ovdje donio 160 romana i rekao, ajde pročitajte, vi biste rekli, pa to je stvarno strašno. Ali mi to dobijamo postepeno, dakle, dobijamo u talasima i onda postepeno čitamo i onda imamo vremena da razmenjujemo utiske. Dakle, žiri uvek razgovara. Ja, recimo, kažem, ova knjiga je dobra, ajde pogledaj, obrati pažnju na nju ako recimo vidim da je neki od članova žirija možda nju nije uzeo u obzir. Dakle, prosto razmenjujemo mišljenje, na tome počinje. Dakle, čitamo svi sve, razmenjujemo mišljenja, razgovaramo, polemišemo, sukobljavamo se, ali sasvim pristojno, argumentovano. I vodeći računa o književnim kriterijima, ne obazirajući se na to, ne znam kakve političke stavove ima neki autor ili da li je neki autor član neke stranke, to nas zaista ne interesuje. 15 romana iz vašeg užeg izbora gledaoci mogli da vide na ekranu njihove naslove. Za kraj samo mi recite, da li očekujete ili se nadate da će Beogradski pobednik zaživeti kao nagrada koja će imati, jeli, višegodišnju tradiciju i ako se promeni gradonačelnik ili zameni gradonačelnika, ko što vidimo da hoće, ili čak ako se promeni vlast na gradskom nivou, pa samim tim utiče na biblioteku? Ja se nadam da će ova nagrada zaživjeti. Ona je višestruko potrebna i književnosti i književnicima. Dakle, često se govori da se nedovoljno ulaže u književnost, nedovoljno se ulaže u kulturu. Pa ovo je dobar način da se određeni autori promovišu, izdavači da se promovišu, da čitaoci dobiju dobre preporuke šta da čitaju. Za medije, evo, konačno i mediji, pored ovih nekih političkih tema, imaju mogućnost da razgovaraju i o književnosti. Dakle, o nekim, ja bih rekao, ajde kažem, lepšim temama nego što su samo ove političke priče. Hvala vam mnogo što ste govorili za pregled dana. Hvala vam. Bio je ovo profesor Predrag Petrović, predsednik žirija novo ustanovljene književne nagrade Beogradski pobednik, i time završavamo ovaj pregled dana.